Ovo izvesti, moje ime je Danica Vučanić. Ako predsednica parlamenta, okružena obezbeđenjem, dok se poslanici tuku, sama sa sobom diskutuje budžet i druge zakone, da li su onda ti zakoni zakoniti i dalje? Da li sve što po dubini i širini ti zakoni i budžet pokrivaju biva nezakonito ili neustavno? Ako je bivši ministar Vesić objavio da nije uhapšen, već da se dobrovoljno javio policiji, kakva je logika stupanja u štrajk glađu, bez jasno iznetih zahteva i jasno iznete adrese koji se tim štrajkom obraća? O svemu ovome razgovaram sa profesorom Pravnog fakulteta u Beogradu, Tanasijem Marinkovićem. Dobro jutro, profesore. Dobro, hvala što ste ovde i samo da kažem da ćemo se tokom emisije uključiti u konferenciju za novinare koje su najavljene u Skupštini Srbije, budući da za 40-ak minuta i manje treba da počne zasedanje parlamenta. Predsednica Brnabić je najavila glasanje o zakonima, uključujući i budžet, o kojima je ona sama razgovarala sa sobom za predsedavajućim stolom. Profesore, i u toga da krenemo, da li ti zakoni i taj budžet imaju zakonsku potku sada? Šta se dešava sa tim? Dakle, to je situacija u kojoj se očigledno ovih 6-8 tačaka dnevnog reda od pre dva dana ne donose po postupku koji je predviđen našim ustavom, zakonom i poslovnikom o radu Narodne skupštine. Ne bi bilo prvi put, nažalost, da Narodna skupština usvaja zakone koji su u suprotnosti sa Ustavom. Ali, iako je bilo i situacija uporedivih sa ovom, mada ne nikada ovako radikalnom, da se prosto pretres, da se pregazi preko pretresa, da pretresa nema, da te faze koja je obavezna u postupku donošenja zakona, da se mora razdvojiti usvajanje, odnosno pretres zakona u načelu od pretresa zakona o pojedinostima. Sam poslovnik kaže da mora da protekne najmanje 24 časa od ta dva čina, dakle najmanje. Mi smo od jedne sednice koja je trebala da traje 5 sati dobili sednicu koja je trajala bukvalno 5 minuta. Dakle, to je grubo kršenje procedure, forme u kojoj se donosi jedan akt, i sa te, ne samo jedan akt, nego svi ti akti, i sa te strane ti akti su u suprotnosti sa Ustavom. Nažalost, njihovim usvajanjem u Skupštini, eventualnim usvajanjem danas, oni će nakon objavljivanja u Službenom glasniku, 8 dana od objavljivanja, stupiti na snagu i oni će postati deo našeg pravnog poretka, ali naši poslanici bi apsolutno morali već i pre njihovog stupanja na snagu da pokrenu postupak pred Ustavnim sudom za ocenu ustavnosti. Jer mi nismo ni došli do njihove sadržine. O sadržini nije moglo ni da se čuje, a možda je i tu, ne samo da je možda, nego ja mislim da se u tom grmu krije zec. I sad tu imamo jedno vrzino kolo. S jedne strane imamo ovo što se dešava posle nesreće 1. novembra, dakle konsekvence te nesreće i posledice su protesti, pobune, mini pobune, veće pobune i tako dalje, s jedne strane. S druge strane imamo način donošenja budžeta i zakona u Skupštini koji ne poštuje procedure. Posledica konkretna toga. Da li treba da kažemo, pa nema veze, koga briga za proceduru sad kad su ljudi poginuli? Upravo suprotno. Znači, mi sve više i dublje tonemo. Jer mi iz jedne nepravilnosti, evo, i ova naredba za sprovođenje istrage pokazuje da se nisu poštovale procedure kad je reč o nadležnom ministarstvu i nadležnim inspekcijama. Dakle, mi imamo na tom primjeru nepoštovanje procedure. Mi imamo Skupštinu koja je proistekla iz neregularnih izbora. Dakle, već tu je otuđena vlast od građana. Mi imamo maj prošle godine gde su se opet pokazalo nepoštovanje procedura u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, mi iz jedne nepravilnosti, iz jednog nepoštovanja procedure ulazimo u druge nepravilnosti i umjesto da izvučemo lekcije, dakle da naučimo lekcije iz svega toga, pre svega većina, pre svega ona grupacija u Skupštini, ona snaga koja zapravo diktira politiku ove zemlje. Umesto da smiri te tenzije koje su nastale prosto očiglednom neodgovornošću i po svemu sudeći neodgovornošću njihove vlasti. Dakle, oni ne samo da su krivi, nego su i bezobrazni. I sad, kako objašnjavate upravo to što ste sad rekli? Da umesto da smire tenzije i spuste, one se podižu. Dakle, ona skupština, ona tuča je podizanje tenzija.
Apsolutno je to podizanje tenzija, odnosno korišćenje situacije, dakle te naelektrisane situacije, da se sada zapravo toliko tačaka završi, da kažem tako kolokvijalno, bez rasprave. A zašto? Pa očigledno je s jedne strane bilo potrebno da se prikriju neke tačke i neke teme koje bi bile na tom dnevnom redu i s druge strane da se svakako spreči rasprava. Jer evo dakle mi ponovo vidimo da šta znači posljedice po jedno društvo nepostojanja rasprave, nepostojanja otvorene diskusije, kada nema struke nego kada se jednostavno stvari dešavaju na način koji je protivan zakonu. Imam pred sobom par tih tema i tačaka o kojima govorite, to je izmene i dopune krivičnog, pored budžeta, zakonika, zakon igra na sreću, zakon energetici, penzijsko-invalidsko osiguranje, strateška procena uticaja na životnu sredinu, predlog zakona o sprečavanju pranja novca, akcizama, i sad tu ima raznih, to je 50 nešto. Znači, ne samo to, nego i ono što je moralo da se nađe na dnevnom redu. Dakle, sasvim legitiman, na ustavu zasnovan predlog narodnih poslanika da se pokrene postupak za izglasavanje nepoverenja vladi. To bi podrazumevalo raspravu. Anketni odbor nije stavljen na dnevni red, a mora da bude stavljen na dnevni red. Anketni odbor je ukinut aktom predsjednika Narodne skupštine u prethodnom sazivu kad je reč o Malom Orašju, Duboni i Ribnikaru. Dakle, mi iz jedne u drugu situaciju, dakle iz jedne u drugu nelegalnost, još više i dublje tonemo i ne izvlačimo potrebne lekcije. U ovom trenutku vlast je morala zapravo da smiri tenzije i da omogući na institucija, ona pre svega blokira te institucije. Ne mogu na ovaj način se usvajaju propisi. Dakle, ovdje je reč o direktnom otuđivanju vlasti od građana. I sad, ako vlast ne smiruje tenzije da bi sprečila raspravu o, ne znam, možda nekom zakonu koji im je problematičan, možda o delovima budžeta koji su za njih osetljivi i tako dalje, ali nije samo to konsekvenca i posljedica. Dakle, nesmirivanje strasti se preliva na ulicu, preliva se na druge platforme u ovom društvu. Ja mislim da... Imamo smrt 15 ljudi da, i strasti se ne smiruju. Mislim da je to... Šta je cilj? Da nasilje koje smo videli u Novom Sadu je bilo sa stanovišta modusa operandi, dakle tehnologije vladanja Aleksandra Vučića, više izuzetak nego pravilo. Međutim, u ovoj situaciji, dakle, njihov generalni pristup je taj, pustite ljude da demonstriraju, nek pričaju za sebe, koji ih i onako vidi, pošto su na mediji sa nacionalnom frekvencijom potpuno u njihovim rukama. Međutim, ovdje bi se ta rasprava videla u najširoj javnosti i mislim da, očigledno, iako nemam nikakve podatke o tome, da istraživanje pokazuju da nekome opada rejting i da iz tog razloga mora da se spreči svaka nova informacija koja bi mogla da se čuje o njihovim nepočinstvima. Na drugoj strani, predsjednik Vučić deluje smireno, makar na poslednjem nastupu na Pinku, čak i u jednom trenutku izgovorio da poziva opoziciju i vlast na dijalog. Da. Dobro, to je licemerno. Posle ove tuče... Da, posle ove tuče, posle ovog flagrantnog kršenja institucija, pre svega Narodne skupštine, molim vas, predsjednica Narodne skupštine je dužna po ustavu da primenjuje poslovnik. Ona je morala da izrekne određene mere. Dakle, pre svega u ovoj situaciji u kojoj se skupština našla, morala je da odredi pauzu. I da na taj način, dakle, to je knjiški primjer situacije u kojoj se mora odrediti pauza, a ne pod upravo, kako ste rekli, u tom jednom nasilničkom okruženju, dakle, gde je ona bila okružena bodyguardovima, dakle, obezbeđenjem, ona proglašava okončanu raspravu po svim tačkama. Dakle, to je par excellence primjer nasilja i to ne može onda da ne izazove i prirodnu reakciju građana i narodnih poslanika u Skupštini i van Skupštini. I sad, još samo da se zadržimo na trenutak na Skupštini, da li se uopšte može razgovarati, naravno da može, ali kako, na koji način, ko tu snosi ključnu odgovornost za to što se desilo? Da li opozicija koja se također tukla sa predstavnicima poslanika vlasti ili vlast koja je većinska? Da vam kažem, to je također predmet za tužilaštvo. Znači, to što se desilo u Skupštini je samo po sebi predmet za tužilaštvo, ali ne možemo da se ne osvrnemo na uzroke. A na koji način za tužilaštvo, imajući u vidu da su svi pod imunitetom? Da, ali ne za pesnice. Ne za pesnice, ne za, jel te, kako god da kvalifikujemo to što smo videli, tu je bilo nasilja, to je apsolutno predmet. Znači, to nije za imunitet vas štiti od izraženog mišljenja,
ali onog mišljenja koje se ne svodi na fizički obračun, nego na verbalno saopštavanje i eventualno konkludentne radnje. Ovo se ne može svesti na tu vrstu simboličkog govora. Ovde je reč o fizičkom obračunu. I sad imam jedno pitanje u kontekstu, kada ste već pomenuli tužilaštvo, imamo krivičnu prijavu protiv bivšeg ministra Vesića i direktorke. Imamo i, kako se to zove, naredba za sprovođenje. Iz njih vidimo da ta ministarstva i nadležne institucije i to preduzeće da nisu poštovali određene procedure, da se nije obavestila inspekcija i tako dalje. I sad ono što hoću da vas pitam, u kontekstu toga, mi imamo jasno izrečeno pred javnošću iz različitih izvora, od predsednika Vučića do ministra bivšeg Vesića, da nadstrešnica nije rekonstruisana. Iz ovih... Da. Gdje su bili radovi na nadstrešnici. Tako je. Iz tužilaštva dolazi da vidimo šta sad s tim informacijama da radimo. Šta možemo mi s tim da učinimo? Kako to da svarimo, da kažem? To pre svega opet govori o tome da se pokušava sa najviših nivoa vlasti, političke vlasti, uticati na ovaj pravosudni predmet. I da tu već dolazi do povrede nezavisnosti sudstva i samostalnosti tužilaštva. I mi to moramo da ozbiljno uzmemo u obzir radi planiranja drugih legitimnih građanskih akcija i poslaničkih akcija usmerenih na sudstvo i tužilaštvo. Jer mi moramo svojim naporom da zapravo omogućimo tim organima da rade svoj posao i da vidimo ako bi oni profesionalno obavljali taj svoj posao, dokle bi sve ta istraga otišla. Da li bi se sve završilo na ovom nepoštovanju zakona o izgradnji i planiranju ili bismo možda otkrili elemente nekih drugih, recimo, koruptivnih radnji u svemu tome. Dakle, sad vidjet ćemo pravac istrage. Vidjet ćemo pravac istrage, ali već ono što možemo od samog početka da znamo jeste da ti organi ne rade u okruženju u kojem bi mogli profesionalno da obavljaju i nezavisno i samostalno svoju funkciju. I sad se nalazimo u jednoj neobičnoj situaciji vladavine opšteg nepoverenja, čini mi se. S jedne strane, demokratski i opozicioni deo javnosti ne veruje da je tužilaštvo, da pravosuđe radi svoj posao, već misli da se pod nalogu političke vlasti deluje u ovom postupku. Na drugoj strani, ista ta javnost ne veruje da je ministar Vesić zaista, bivši ministar, uhapšen i da zaista štrajkuje glađu. I sad imamo tu situaciju potpunog jednog besmisla. Da niko nikom ništa ne veruje. Pa vraćamo se na to da ne postoje institucije. Jednostavno, ne postoje institucije, a institucije postoje onda kada profesionalno obavljaju svoje funkcije i kada mediji o tome izveštavaju i kada to tužilaštvo se obraća medijima i organizuje konferencije za štampe. Kada Ustavni sud organizuje konferencije za štampe, dakle, bez te transparentnosti, bez uvida javnosti u rad tih tela, mi ne možemo njima da verujemo. Dakle, to je aksiom demokratije. I mi se nismo prvi put našli u ovoj situaciji, ali zaista od maja prošle godine i sada 1. novembra mi se nalazimo sve češće u tom prirodnom stanju u kojem vidimo da smo potpuno nezaštićeni. Mi ne znamo odakle će doći naredni napad. Dakle, nalazimo se u jednom stanju gde nam je sasvim jasno da ne postoje institucije. Dakle, to je sad potpuno ogoljeno. Vi kao novinari to vidite, mi kao pravnici, stručnjaci vidimo kako izgleda to. Ali evo, građani su mogli da vidi, ceo svet je mogu da vidi zapravo kako izgleda parlamentarizam u izvođenju SNS-a. Znači, kako izgleda parlamentarizam a la Ana Brnabić. I šta je srušilo parlament, kako kaže opozicija? Opozicija kaže srušenje parlament, jel? Čak su i rekli i Ana Brnabić je sprovela jednu vrstu državnog udara. Ali šta je više urušilo sad parlament? Ta tuča svih poslanika... Ili ovo način na koji je Ana Brnabić... Način na koji Ana Brnabić i naravno i njeni prethodnici iz SNS-a na to mesto, način na koji oni vode te sednice. Pre svega to što nije stavila tu tačku dnevnog reda. Dakle, to apsolutno izaziva. Ali taman i da pređemo preko toga. Da pređemo preko toga što Skupština ne osjeća potrebu da obrazuje anketni odbor. Dakle, da pređemo preko svega toga. Ona je morala u ovoj situaciji u kojoj nije mogla Skupština se održi da odredi pauzu, da nađe način da razgovara sa
predsjednicima poslaničkih grupa i da omogući uslove, na njoj da pre svega omogući uslove, ona ima te mehanizme po poslovniku. Ona to nije htjela primenjuje. Vi vidite kako izgledaju institucije kada se ne obavljaju one funkcije kako su ustavom propisane. I sad da se vratimo samo na trenutak na Gorana Vesića, ne bih ulazila u meritum sad sa vama njegovih, da kažem, namera i tako dalje, ali on je objavio da štrajkuje glađu. I sad, koliko mene pamćenje služi još s fakulteta, štrajk glađu jeste nenasilna mera otpora, deo ljudsko-pravaškog korpusa, da bi se izdejstvovale neke promene, ili cilja na izazivanje odgovornosti i krivice kod određenih ljudi koji su odgovorni za poziciju štrajkača glađu. Da li je vama jasno šta ovaj štrajk glađu može da predstavlja, koga cilja, koga adresira, imajući u vidu da je Vesić jasno rekao da se sam predao i da želi da pomogne u istrazi? Mislim da je ta tema interesantna, pošto govori o jednom visokom funkcioneru unutar tog sistema i, dakle, upravo to o kome se on obraća, kako taj sistem reaguje na taj štrajk glađu. Ja sam nešto malo, koliko uspevam da pratim recimo te nacionalne frekvencije, nisam primetio, dakle možda grešim, da je tome data neka posebna pažnja. Možda grešim. Pink konkretno gledam, dakle ne mogu da govorim za sve ostale, ili Informer i slično, dakle ne znam, ali treba iz tog ugla posmatrati koliko je ta tema sama po sebi eksploatisana, jer ona svakako želi da izazove emociju kod jednog dela stanovništva. Da li ona koordinisana, znači to je pitanje. Da li je ona koordinisana, dakle, da li je to nešto što je dogovoreno, kao što smo čuli od predsjednika Republike pre dve noći, da je zapravo ovaj govor Ane Brnabić, ovaj završni govor, trumpovski, kako je to protumačeno na Pinku, znači nije to, to je jedan mise-en-scene, dakle, to je jedna nameštena situacija, svojevrsna predstava. Dakle, da je to bilo dogovoreno. Da li je ovo dogovoreno? Pa evo, mislim, da vas podsjetim šta je rekao Vučić na tom istom Pinku u toj emisiji koju sami pominjete. Možda možemo iz toga da razaznamo nešto. Da on ne misli da Vesić nosi krivicu za sve to, ali dodaje da on neće rušiti tužilaštvo ni sudove zbog bilo čega. Da mu nije razumljiva odluka oko pritvora, ali da se on neće odreći svojih drugova, a da Vesić jeste drug, on se nije krio, neće da beži nigde, ne može da utiče na svedoke, da je hteo, mogao je da utiče 20 dana pre toga, ne može ni da ponovi to krivično delo, on nije više ministar, moramo da vodimo računa o porodicama stradalih. I sad, da li vam ovo deluje da je Vesić zaista će biti pod nekom ozbiljnom istragom i možda eventualno optužnicom, ili da neće? Pa ne bih, dakle, iz tog, za mene je to, znajući kako predsjednik ume da brani svoje najbliže saradnike, ovo je sa stanovišta javnog nastupa i te vrste vršenja pritisaka na tužilaštvo, jer toga svakako ima, dakle, to ne treba isključiti, tu dimenziju. Ovo i nije baš najjača moguća odbrana, ali, kažem, treba uzeti u obzir i rad, dakle, celokupan rad tih medija i tu vrstu, jer bilo je te vrste pritisaka, znači mi smo čuli da je to državni udar, znači imamo i tu interpretaciju. Imamo interpretaciju da je hapšenje Vesića državni udar, dakle to je apsolutno, ja ne vidim, nažalost, da se Visoki savet tužilaštva uopšte čuje u ovoj situaciji. To je vršenje pritisaka na rad tužilaštva. Dakle, Visoki savet sudstva, Visoki savet tužilaštva u ovoj situaciji, ili makar neki član, ukoliko Visoki savet tužilaštva nema snage da se obrati, a očigledno nema snage da se obrati, bi moralo da reaguje. Dakle, sve su to oblici pritisaka na tužilaštvo. Da, i sad se pitam, ako je deo te definicije štrajka glađu i to da se izazove osjećaj odgovornosti i krivice, da li je moguće da bivši ministar Vesić gađa zapravo svoje drugove? Verovatno da gađa te svoje drugove, dakle i po medijima i po državnim strukturama gde se nalaze. Da li je, ponavljam, da li je to njegov usamljeni čin ili je to koordinisana akcija, vreme će pokazati. Sad je suviše rano, ali ja ne vidim da je, ponavljam, da je taj trenutak, taj moment, znači hapšenje je bilo karakterisano kao državni udar. Posle toga je, nekako mi se čini da je ta reakcija od strane tih medija splasnula. Da ovo nije dobilo tu vrstu značaja koju obično ima, koju bi mogla da ima u njihovim očima. I sad se postavlja pitanje, naravno, kako se iz ovog
haosa, da kažem, da. Političkog i pravnog, imajući da, u vidu da. Način na koji Skupština usvaja zakone, izlazi. Da li su vanredni izbori izlaz, da li je nešto drugo, šta je izlaz i situacija koju opozicija i vlast tretiraju kao državne udare? Vanredni izbori svakako, ali pod uslovom da se izborni uslovi poboljšaju i da se ispune ODIHR-ove preporuke i da se gone, dakle da takođe tužilaštvo počne da radi svoj posao kad je reč o onima u pogledu kojih postoje krivične prijave, a postoje sigurno i druge radnje povreda krivičnog zakonika koji još uvek nisu izašle ili nisu toliko jasne za, da bi se mogle odmah kvalifikovati. Mm-hmm. Dakle, da tu postoji takođe neka vrsta organizovanog kriminala, ne bih isključio. Za mene je to kao ustavnog pravnika flagrantna povreda člana 2 stav 2 Ustava koji predviđa da su građani nosioci suverenosti i da je takvim izborima došlo do otuđenja volje građana, da nisu mogli da izraze svoju slobodnu volju. Da. A pride ovo što je predsjednica Narodne skupštine sad uradila. Dakle, mi u ovoj situaciji moramo da shvatimo, to su događaje od prošle nedelje pokazali, da malim bočnim akcijama, dakle bočnim akcijama kojima zapravo prozivamo konkretne i neposredno odgovorne za nepočinstva koja su nam pred očima, da tim ciljanim akcijama u kojima su, moram pozdraviti narodne poslanike, i oni učestvovali i čini mi se da su dobili svoje mesto u političkom životu kojim je na jedan kojim u jednom trenutku nisu imali, nažalost. Dobro. Da su oni našli svoje mesto, ja bih voleo da zapravo tip narodni poslanici koji su tražili anketni odbor, da zapravo u ovoj situaciji u kojoj Skupština odbija da sprovede anketni odbor, da se oni sami konstituišu kao anketni odbor. Dakle, to su situacije u kojima institucije ne funkcionišu. I šta je onda problem da oni sami se konstituišu kao anketni odbor? Naravno, neće to biti anketni odbor u smislu poslovnika o radu Narodne skupštine. Neće oni moći dakle, imati da se formalno obraćaju državnim organima i da pribavljaju informacije koje bi imali na osnovu poslovnika, ali očigledno ima građana, bilo u svojstvu svedoka, bilo u svojstvu, pod navodnicima, svedoka i veštaka, koji bi učestvovali u tom postupku. Ali, mislim da je to vrlo važan vid, samo da završim jednu rečenicu, vid legitimnog, ponavljam, pritiska na pravosuđe. Da bismo mi mogli u toj proceduri, koja je jedna para procedura, da dođemo do informacija i da mediji to proprate na odgovarajući način, tako da omogućimo tužilaštvu i sudstvu da rade svoj posao kako treba. Zaustavljamo se na trenutak. U Skupštini Srbije počinje konferencija za novinare opozicije. Da čujemo šta kažu. Staćemo ispred građana kao što uvek radimo i nećemo ni jedan sekund, ni jedan milimetar ustuknuti pred zlom koje se nadvilo nad nas. Nećemo im dozvoliti da u Srbiju uvedu vanredno stanje kreatorima i scenaristima i autorima tog scenarija. Sad ćemo se obratiti moje druge kolege. Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, opozicija danas neće učestvovati u glasanju, niti na bilo koji način u daljem radu ove sednice Skupštine, s obzirom da je vlast uzurpirala ovu instituciju, uzurpirala parlament i da sve što se bude danas događalo biće posledica nezakonitog ponašanja, pre svega predsednice parlamenta. Dakle, sve je ovo jedna dobro izrežirana predstava Srpske napredne stranke i koalicijnih partnera. Zapravo oni su želeli da dođe do incidenata, želeli su da se na jedan način, kako je to uradila predsednica Skupštine, provuku na mala vrata zakoni od kojih zavise životi građana, na kraju i zakon o budžetu koji nas vodi u javni dug od preko 42 milijarde sledeće godine, ali isto tako i izmene krivičnog zakona, isto tako i zakon o proceni uticaja na životnu sredinu koji se tiče litijuma i zakon koji se tiče komunalnih delatnosti vezano za privatizaciju komunalnih preduzeća, ali
i zakon o energetici koji se tiče nuklearne energije i nuklearnih elektrana. Zapravo oni su želeli da se o 68 tačaka ne raspravlja tako što su izazvali i isprovocirali incident. Dakle, prekršeni su zakoni od strane predsednice parlamenta, prekršen je Ustav i zbog toga ćemo danas podneti krivičnu prijavu protiv Ane Brnabić za zloupotrebu službenog položaja. Predsednica parlamenta je najpre odbila da na dnevni red stavi zahtev 85 poslanika o raspravi o nepoverenju Milošu Vučeviću, premijeru i vladi, iako je na to obavezuje Ustav i poslovnik. Po članu 108 poslovnika o radu bila je u obavezi da se stara o redu na sednici, a ona je zabranila ulazak obezbeđenju u salu dok nije došlo do incidenta, lično ona. Naravno, na kraju je zaključila Imamo malih tehničkih problema, nadamo se da ćemo uspostaviti ponovo. Dakle, deo opozicije u Skupštini Srbije se obraća novinarima. Srđan Milivojević, potpredsednik Demokratske stranke, je rekao da neće opozicija učestvovati u radu parlamenta. Rekao je nećemo im dozvoliti vanredno stanje. Miroslav Aleksić je takođe to potvrdio, ali je rekao i da će podneti krivične prijave protiv Ane Brnabić, predsednice parlamenta, zbog zloupotrebe službenog položaja. Vraćamo se ponovo u Skupštinu, uspostavili smo vezu. Da se sve provuče nezakonito i nelegalno. Ono što je važno, obavestit ćemo sve kreditore, pošto je predviđeno 12 zajmova u ovim tačkama dnevnog reda za Republiku Srbiju, da je svaka odluka koja se bude usvojila, ukoliko se usvoji danas, biti nezakonita, nelegalna i da ćemo pokrenuti procedure za poništaj i ove sednice i svih odluka. Dakle, podnećemo tužbu Upravnom sudu na odluku u kojem se usvajaju zakoni ukoliko danas to bude usvojeno i isto tako Ustavnom sudu za sve prekršaje koji su se dogodili, jer je Skupština uzurpirana, jer je ovo jedno neviđeno pravno institucionalno nasilje i posle onakve sednice usvojiti 68 tačaka je ozbiljan prekršaj, nezakonito ponašanje i možemo smatrati i nelegalnim i ništanim sve one stvari koje budu usvojili bez rasprave i bez uslova za raspravu na način na koji je to zamislila Ana Brnabić. Zahvaljujem, sad će kolege da se obrate. Dobar dan, s moje strane. Kao što je moj kolega već najavio, mi danas nećemo ući u skupštinsku salu, nećemo i ne možemo glasati za 68 tačaka o kojima nije raspravljeno, ne možemo glasati za više stotina amandmana o kojima se ni odbori nisu izjasnili. Dakle, ništa takođe Ana Brnabić nije uradila i stoga je za nas u tom smislu ovo glasanje nezakonito. Ovoj sednici je prethodilo niz brutalnih kršenja parlamentarnih pravila. O nekima nismo govorili jer prosto glavno je to da se nije uvrstio naš zahtev 85 poslanika za opozivom vlade. Ana Brnabić je iskoristila i zloupotrebila priču o navodnom falsifikatu potpisa jedne narodne poslanice koja niti je to tvrdila i niti je do trenutka sednice povukla svoj potpis. Dakle, što je jedino što je Ana Brnabić možda od nje mogla i da zatraži ukoliko nije bio validan. S druge strane, i Ana Brnabić i SNS nije im smetalo kada su građanima falsifikovani potpisi za fantomske liste, nije im smetalo kada poslanici SNS-a u prethodnom mandatu falsifikuju potpise bolesnih građana na hemoterapiji radi otimanja imovine, o čemu je sve bila obaveštena, nemaju moralnih uzusa kada je reč o svojim zločinima, ali brutalno krše parlamentarnu praksu. Još jedna od stvari, dakle, o kojima nismo govorili, ova sednica je takođe sazvana u roku kraćem od 7 dana, imali smo kraće vremena za podnošenje amandmana, ipak smo podneli više stotina amandmana, što govori u prilog tome da smo mi želeli da makar i sednicu bez tačke dnevnog reda, one koja je glavna koju smo tražili, iskoristimo da se obratimo javnosti. Jasno je da oni to nisu želeli, jasno je da su želeli da pobegnu o bilo kakvoj priči o odgovornosti za smrt 15 ljudi u Novom Sadu. Jasno je da ih istina boli i da su bili spremni da iskoriste svaki čin
a nije bilo moguće ne očekivati da ćemo imati neku vrstu performativnog čina, ako ne možemo da govorimo, možemo da pokažemo sliku, što je isto način izražavanja, krvavu ruku, koja je simbol gneva građana i građanki Republike Srbije, da skoče i proizvedu nasilje. Dakle, i svi ste na snimcima koje ste imali prilike da vidite, mogli da vidite ko su bili glavni nasilnici i kome je ovo odgovaralo. Dakle, bežanje od govora koji smo želeli da kažemo o tome da im savest nečista, da su im krvave ruke, to ih boli i to možete da vidite po revnošću kojom ovih dana čiste trgove, ulice, zgrade na način na koji nečiste slike ratnih zločinaca. Da je sve ovo ovako dokazi kako je sednica prekinuta, ona je mogla da bude odložena, mogla je da se pokuša da se smiri tenzija, to je njima odgovaralo da je na ovakav način nezakonito prekinu. To meni govori da je ovo s njihove strane planirano i zbog svega ovoga podnećemo predlog za razrešenje Ane Brnabić sa mesta predsednice Narodne skupštine, između ostalo zbog svih ovih kršenja parlamentarnih procedura, ali ponajviše zbog nestavljanja zahteva 85 poslanika za opoziv vladi. Ona je pre svega predsednica Narodne skupštine, nije više premijerka i uporno to zaboravlja i ne može ovde da ignoriše zahteve ovog broja poslanika. Na samom kraju ja bih želela da iskoristim ovu priliku da još jednom poručim da insistiramo da se svi politički zatvorenici oslobode. Već više od 20 dana u zatvoru su Ivan Bjelić, među njima i jedan maloletnik, DR 2008. godine rođen. Dakle, 16 godina koji se nalazi na klisi prema saznanjima koje imamo. Nećemo odustati dok svi ne budu slobodni. Hvala vam. Dobar dan svima, samo kratko. Dakle, Skupštinom presedava kleptomanka sa Dedinja, koja je član organizovane kriminalne bande na čelu sa Vučićem, a ona se zove Srpska napredna stranka. I to samo u Srbiji možda vodi ovu Skupštinu. Da li treba da citiram gospođo Brnabić, koja se više puta obraćala sa onog mikrofona i Mikiju Aleksiću i meni? Sramota me da kažem šta je ta žena izgovarala. Znači, javno pred celom Srbijom meni psovala majku. Dakle, ono što se trenutno dešava, ponovit ću, jeste razvaljivanje parlamenta, razvaljivanje svih institucija koje SNS bukvalno proždire. Ali doći će vreme kad će mnogi od njih poželeti da izađu iz tog Vučićevog kola u koje su ušli isključivo zbog pohlepe i miliona koje sebi trbaju u džep. Ali jednom kad uđeš u Vučićevo kolo, nema više nazad. Tako da svi oni danas, njegovi robovi koji sede preko puta nas u Skupštini, na mestima direktora javnih institucija, koji sad kleče pred Aleksandrom Vučićem, sutradan će klečati pred narodom i moliti za milost za sve što rade svojoj zemlji i svom narodu. Eto toliko. Naše je da se borimo, nastavljamo dalje na ulici sa studentima. Velika podrška za fakultet dramskih umetnosti. Ono čega se Vučić jedino plaši jeste sveopšta pobuna na fakultetima, poziv svim hrabrim profesorima, studentima da obustave nastavu. To je početak onoga što se zove kraj vladavine Srpske napredne stranke. Hvala lepo. Dobar dan, poštovani predstavnici medija, poslanička grupa Pokreta slobodnih građana, SDS Sandžaka i Partije za demokratsko delovanje takođe neće učestvovati u danu za glasanje i naravno podržat ćemo zahtev za razrešenje Ane Brnabić. Ana Brnabić snosi direktnu odgovornost zato što je opstruirala i nastavlja da opstruira proces utvrđivanja političke odgovornosti za zločin u kome je 15 ljudi stradalo u Novom Sadu, time što je odbila protivzakonito, protivno odredbama Poslovnika o radu Narodne skupštine, da stavi na dnevni red tačku dnevnog reda o razrešenju, odnosno izglasavanju nepoverenja predsedniku vlade Milošu Vučeviću. Ana Brnabić takođe snosi direktnu političku odgovornost zbog svojih frenetičnih nastupa u Narodnoj skupštini kojima podstiče građanske sukobe u Srbiji. Ana Brnabić snosi odgovornost i zbog svoje sramotne izjave da je opoziciji žao posle zločina u Novom Sadu jedino to što nije poginulo više ljudi. Od te monstruozne izjave prošlo više od 10 dana, što je više nego dovoljno vremena da kod iole pristojne osobe se probudi elementarni osjećaj čovečnosti i moralnosti da zbog toga podnese ostavku. S obzirom da se to nije desilo i da se to po svemu sudeći neće ni desiti,
mi smo prinuđeni da pokrenemo postupak njenog razrešenja, jer način na koji se ona ponašala svih ovih prethodnih dana i prethodnih nedelja možda priliči povereniku Srpske napredne stranke za grad Beograd, ali ne priliči nekome ko se nalazi na funkciji predsednika Narodne skupštine. I zbog toga ta osoba sa te funkcije mora da bude smenjena u najhitnijem roku. Dobar dan svima. Vrlo kratko, dakle, u Srbiji danas ne možete da razlikujete huligane od policije, ne možete da razlikujete vlast od organizovanog kriminala. Mi ne živimo u normalnoj državi. I zato je veoma važno da svi mi zajedno koji želimo da živimo u normalnoj, uređenoj državi, u društvu pravde, da sinhronizujemo naše zahteve. I ja se još jednom zahvaljujem, kao i moje kolege, svim onima koji su se usprotivili takvoj Srbiji i koji žele uređenu demokratsku državu. Takođe, želim da se zahvalim aktivistima koji su probudili adrenalin kod svih, i kod političara i kod građana, koji su sprečili da se desi jedna eutanazija našeg društva. Ja sam im zahvalan za tome i mi nismo nikakva konkurencija, mi smo saborci u borbi za uređenu državu. Još jednom želim da pružim podršku i studentima koji se bore za svoje dostojanstvo, koji ne dozvoljavaju da ih batinaju funkcioneri, pazite, funkcioneri SNS-a. Oni više ne mogu da mobilišu obične članove, nego moraju da mobilišu funkcionere da rade najprljavije poslove za njih. Takođe, pružam podršku i onima koji žele da blokadom rektorata odbrane autonomiju univerziteta. I hvala im na tome što su doprineli da se povuče onaj zakon koji je sraman, ali nadam se da će izdržati u svemu ovome što jeste opšti interes. Došlo je vreme da se ne borimo samo za naše pojedinačne interese, nego da svi zajedno najpre ostvarimo zajednički javni interes, a to je da imamo uređenu demokratsku državu, i zato je potrebno da sinhronizujemo naše akcije, da stvorimo društveni savez i da se odupremo tome. Hvala vam. Poštovani predstavnici medija, kao što ste već čuli, insistirat ćemo na smeni Ane Brnabić, koja je postavljena na čelo parlamenta od strane Aleksandra Vučića da zatupljuje i zaglupljuje i baca u blato i ovu jedinu preostalu instituciju gde opozicija može da se čuje, i naizgled deluje da su uspeli, da su sednicu o budžetu, gde bi sigurno pokazano bilo građanima Srbije njihovo besomučno zaduživanje, njihovo besomučno otimanje budućnosti ove zemlje i prebacivanje dugova na neka buduća pokolenja, da završe za pola sata ili za 45 minuta, scenirajući jedan sveopšti haos i stavljajući sve nas u isti koš. Ja verujem da će doći vreme i da se u Srbiji svodi računi. Vi vidite na što danas Srbija liči, vidite policijska vozila ispred parlamenta, videli ste snajper na krovu parlamenta, to je Srbija Aleksandra Vučića. Sve ovo što režim danas pokušava da uradi sa guranjem zakona o budžetu, jednog bitnog, jako zakona, možda i najbitnijeg koji se donosi godišnje u ovom parlamentu, Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić pokušavaju da zataškaju zločin koji se desio u Novom Sadu, pokušavaju da prebace odgovornost za 15 stradalih ljudi, nevino stradalih ljudi, ponavljam, to je mogao da bude bilo ko od nas ili naših najbližih, i što je najstrašnije, niko od nas više posle Novosadske tragedije nije siguran da prođe ispod bilo koje nastrešnice i ispod bilo koje građevine, jer građevinu u ovoj zemlji rade navijačke grupe u dogovoru sa režimom. Dakle, sve je u ovoj zemlji obesmišljeno, trude se da obesmisle ovaj parlament, da nam ukinu pravo glasa, jer nas na državnim medijima nema, pa i ovo malo na RTS-u što nas ima u parlamentu, oni pokušavaju da nam uskrate svojim scenama, i to rade, što je najstrašnije, na nezakonit način. Zato ćemo insistirati na smeni Ane Brnabić, iako to možda deluje jalovo u ovom trenutku, ali naše je da teramo institucije da rade svoj posao, a one neka kažu da neće. I ja ponavljam da će čak i u Srbiji, iako to danas deluje neverovatno, doći vreme da se svode račune. Hvala. Za kraj, još jednom fotografija, nova fotografija snajpera na krovu Narodne skupštine, koja predstavlja sliku i ogledalo parlamentarnog života u Srbiji, kako parlament vidi Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, i poruka, još jedan put, nas njihovi snajperi ne plaše.
nema kod njih toliko metaka koliko je slobode u nama. Nemojte da se pozivaju da je u Skupštini Srbije danas visoka inostrana delegacija, pa su zbog toga snajperisti na krovu. I ranije je bilo mnogo visokih državnih delegacija, nikada niko nije popeo snajper na krov parlamenta, osim Čaušeskua u Rumuniji neposredno pred pad. Ovo je slika sale za sednice koju sam napravio u 9 sati danas. Na fotografiji se vidi da je u sali za sednice više pripadnika policije koji stoje u kordonu nego narodnih poslanika. Ovo je fotografija napravljena u 9 sati 20 minuta. Sala za sednice se obično otvara 15 minuta pre ove sednice. Nas ovo neće uplašiti, nećemo ustuknuti ni korak. Evo, čuli smo deo opozicije u Skupštini Srbije, dakle predstavnike Demokratske stranke, Narodnog pokreta Srbije, Zeleno-levog fronta, pokreta slobodnih građana, Ekološkog ustanka. Svi oni najavili su, pokušat ću da sublimiram ukratko, da će podneti krivičnu prijavu protiv predsednice parlamenta Ane Brnabić zbog zloupotrebe službenog položaja i takođe će u skladu sa Poslovnikom o radu Skupštine pokrenuti postupak za razrešenje Ane Brnabić sa mesta predsednice parlamenta. Najavili su da neće učestvovati u današnjem radu Skupštine. Optužili su predsednicu parlamenta da je zahvaljujući njenom delovanju proizvedena, izazvana tuča narodnih poslanika pre neki dan, da je ona nije na vreme pozvala obezbeđenje, da nije prekinula sednicu. Srđan Milivojević je, evo, čujem iz režije, ponovo idemo u Skupštinu, druga poslanička grupa, pretpostavljam da se obraća. Koja se predstavlja kao predsjednica Narodne skupštine pre dva dana na takozvanoj sednici, učinila je tu sednicu apsolutno nelegalnom. Sve što se odvija od samog početka zakazivanja je gaženje Ustava, zakona i poslovnika Narodne skupštine, a samo zbog toga što Ana Brnabić i poslanici Srpske napredne stranke po nalogu Aleksandra Vučića nisu želeli da dozvole raspravu o poverenju vladi kao isključivom krivcu za 15 žrtava u Novom Sadu koje su završile ispod 50 tona betona, završile u kovčezima, a još dve osobe se bore za život i u izuzetno su teškom stanju, što se takođe prikriva. Od momenta zakazivanja ove sednice mi smo reagovali, bunili se, upozoravali da je ona nelegalna, da je morao biti stavljen na dnevni red naš predlog, zajednički predlog opozicionih poslaničkih grupa da se glasa o poverenju vladi. I ja negde mogu da razumem Anu Brnabić koja se ježi od toga, koja se kosa diže na glavi, koja je delovala kao varvarin, zaista kao varvarin, od prvog do poslednjeg momenta. Pogledajte snimak, imate predsednicu Narodne skupštine koja cepa papire i baca ih u lice obezbeđenju Narodne skupštine. Zbog toga što je ona bila premijerka kada su potpisivani ugovori za rekonstrukciju železničke stanice u Novom Sadu, zbog toga što je ona bila premijerka kontinuiteta, zbog toga što je ona bila prva osoba u vladi koja je saučesnik, pa i nalogodavac između ostalog i izvršilac duboke korupcije i kriminala u ovom društvu. Godinama smo upozoravali da će nas pobiti korupcija. Delovalo je svima simbolično, neka fraza, neko obično tekstualno upozorenje, dok se nesreća nije dogodila. I oni od nje beže. Zbog toga smo, kao poslanički klub Stranke slobode i pravde i naših kolega iz poslaničkog kluba Srce, pripremili krivičnu prijavu Tužilaštvu za organizovani kriminal protiv Ane Brnabić, zbog toga što je prekršila Ustav, prekršila zakon i prekršila Poslovnik Narodne skupštine.
I ono što je jako važno, glasanje o poverenju vladi je ustavna kategorija. Ustavna kategorija. Izričito navedeno u Ustavu da najmanje 60 poslanika mogu da pokrenu tu proceduru. Ne dva potpisa koja je ona učinila upitnim od 85. 20 potpisa da je skinula, obrisala, što god uradila sa njima, mi bismo i dalje imali uslov da se ova tačka nađe na dnevnom redu i bila je u obavezi da je stavi na prvoj narednoj sednici. Divljanjem u Narodnoj skupštini, divljanjem prema obezbeđenju na kraju, divljanjem prema svima, izazivanjem tuče, provociranjem narodnih poslanika opozicije, da smo mi u samoodbrani bili prinuđeni da reagujemo kao nikada do sad. Pokazali su svoje pravo lice, poništili parlament i, ponoviću na kraju, apsolutno učinili ovu sednicu nelegalnom. Sve što proističe iz ove sednice je nelegalno. Svaki sekund koji je izveden na ovoj sednici je nelegalan. Svako ono čitanje koje ste čuli sa slavodobitno podignutom pesnicom je nelegalno. I mogu da govore šta god hoće, mogli su na kraju krajeva, kako su oni zamislili da izgleda parlament, da svoje poslanike odvedu u neki kafić i da isto to izvedu bez potrebe da sede u ovom zdanju i bez potrebe da to rade u Narodnoj skupštini. Tako je izgledala ova takozvana sednica koju smatramo nelegalnom. Zamoliću sada kolegu Janjića, koji je sačinio krivičnu prijavu, da vam detaljnije opiše njen sadržaj i zašto se obraćamo tužilaštvu za organizovani kriminal, prijavljujući Anu Brnabić kao krivca. Hvala. Evo, ovo je krivična prijava koja će biti podneta protiv predsednice parlamenta zbog osnovane sumnje da je izvršila krivično delo zloupotreba službenog položaja i nesavestan rad u službi. Naime, nakon zločina u Novom Sadu koji se desio 1. novembra, mi smo iskoristili mehanizam koji imamo na raspolaganju, koji nam predviđa Ustav Republike Srbije, kao i Zakon o vladi, a to je da možemo da podnesemo predlog za izglasavanje nepoverenja predsedniku vlade Milošu Vučeviću, zato što smatramo da je on na čelu institucije koja je odgovorna za ono što se desilo u Novom Sadu, samim tim što je nekad bio gradonačelnik Novog Sada, a sada se toga ne seća i nada se da ćemo mi to zaboraviti. Mi smo 15. novembra, to je grupa od 71 poslanika je 15. novembra podnela predlog za izglasavanje nepoverenja vladi, to je predsedniku vlade. Nakon toga se grupa od 13 poslanika iz poslaničke grupe Novi DSS NADA pridružila tom predlogu, kao i poslanik Siniša Ljepojević, i na kraju je grupa od 85 poslanika u suštini podnela taj predlog. Ono što je ovde posebno zabrinjavajuće jeste to što je gospođa Ana Brnabić postupala sa direktnim umišljajem, zato što je dopisom od 19. novembra, koji je uputila gospodinu Aleksiću, koji je bio prvi potpisnik predloga, saopštila da neće staviti na dnevni red naš predlog, iako je imala obavezu da odmah nakon prijema predloga isti dostavi predsedniku vlade, sa obrazloženjem da je jedan od potpisnika javnost obavestio da je njen potpis na neki način zloupotrebljen. E sad, nakon toga, mislim, iako gospođa Brnabić nema nikakvo pravo da utvrđuje da li je neki potpis validan ili ne, i da jeste i da nije, bilo je dovoljno potpisa da se taj predlog stavi na dnevni red. I ono što je posebno zabrinjavajuće jeste to što je gospođa Brnabić povratnik u vršenju krivičnih dela, zato što je već na prvoj sednici, kada je postala predsednica Narodne skupštine, prekršila poslovnik i nije nam dala mogućnost da raspravljamo o celoj jednoj tački dnevnog reda. Konstantno vređa opozicione narodne poslanike, neopravdano ih kažnjava. Imali ste primer brutalnog vređanja gospodina Ponoša od strane Nebojše Bakareca, koji navodno nije čula i nije ništa postupila povodom toga. Naravno, mi smo prinuđeni da tražimo i određivanje pritvora za gospođu Brnabić, zato što imamo opasnost da će ona ponoviti krivično delo, zato što je već povratnik, i da će uticati na svedoke. Takođe, vrlo je važno da kažemo da ćemo nakon ovoga podneti i ustavnu žalbu Ustavnom sudu, zato što je to jedini mehanizam koji imamo zbog njenog konstantnog kršenja zakona. Hvala. Ima pitanje? Da, ako imate pitanje, slobodno.
Hvala. Dobar dan, Branka Lazić, Televizija Informer. Pitanje za predsednika Stranke slobode i pravde. Interesuje nas, svi se sećamo od crne pesnice i otpora. Građani dobro pamte šta se tada dešavalo, sada vidimo krvavu, otvorenu ruku. Da li je to nastavak obojene revolucije? Ili vi komentarišete na neki drugi način da postoji slučajnost da se opet ruka pojavljuje u celoj priči, ovoga puta krvava? Ako neko od novinara ima neko pitanje, tu smo da odgovorimo. Dakle, meni je drago, ovde nikad više medija nije bilo, tako da mi je drago i nadam se da će svi prenositi upravo ovakav vaš odnos prema medijima. Može i vaša potparolka Marinika da mi odgovori na to pitanje. Vaše je, vi se bavite političkom scenom. Znači, vaše je da odgovorite na pitanje koje vam se postavi. Ja nisam ništa ružno pitala, samo sam postavila pitanje. Ovom rečenicom ste pokazali da niste novinar, vi znate naš stav, vi ste propagandni radnik Aleksandra Vučića, predstavljate organizovanu kriminalnu grupu, jedan od četiri njena stuba i po promeni vlasti ćete snositi odgovornost u skladu sa zakonama u odnosu na institucije Republike Srbije. Samo pitam da objasnite građanima, znači, sličnost pesnice te crne otpora i 5. oktobra sa ovom krvavom rukom koja je otvorena. Dobar dan, Dejan Zlatanov, Srbin Info. Hvala što ste me prekinuli. Zanima me samo da li je ovo bojkot ove sednice ili ćete do daljnjeg da bojkotujete rad parlamenta? Naš stav je da ova sednica nije održana zato što je urađeno sve što je urađeno. I kao što vidite, sve opozicione stranke su na stavu da ne treba učestvovati u farsi od glasanja. Vidjet ćemo kada će ošte naredna sednica biti zakazana i da li će, pošto je jasno da Srpskoj naprednoj stranci i njenim satelitima ne odgovara da se sednica održi, da narod u Srbiji bar ima donekle neku šansu čuje šta se deša. Kada dođe vreme toga, mi ćemo se naravno boriti, jer smatramo da je to što smo u parlamentu Srbije upravo omogućilo da deo Srbije sazna šta se ošte u Srbiji dešava. Evo, čuli smo konferenciju za novinare Stranke slobode i pravde u Skupštini Srbije i Stranke Srbija centar. Pre njih druga grupacija opozicionih partija, što je druga tema i vrlo zanimljivo za komentarisanje, je održala takođe konferenciju za novinare. Tu su bili Miroslav Aleksić, Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana, Ekološki ustanak, Demokratska stranka, nadam se da nikog nisam propustila, uglavnom jedna grupa opozicionih partija i druga grupa opozicionih partija najavljuju krivične prijave protiv Ane Brnabić, predsednice Skupštine, zbog zloupotrebe službenog položaja. Stefan Janjić, koji je inače pravnik po profesiji iz Srbija centar, je objasnio da će ova grupacija podneti krivičnu prijavu protiv Ane Brnabić zbog zloupotrebe službenog položaja i nesavesnog rada u službi. Takođe će se tražiti po poslovniku razrešenja Ane Brnabić i da će se tražiti pritvor, jer se plaše da će ona ponoviti krivično delo i da će uticati na svedoke. Prema onome što je Dragan Đilas, lider SSP-a, rekao, oni danas ne ulaze u salu, neće učestvovati u glasanju o budžetu i drugim zakonima. To isto su najavili iz druge grupacije opozicionih partija. A na pitanje da li opozicija razmišlja o nekoj vrsti dugoročnog bojkota Skupštine, nije konkretno rekao, samo je rekao da će se o svemu razgovarati. Sa mnom u studiju je profesor Pravnog fakulteta Tanasije Marinković, koji će nam pomoći da razumemo ove najave. Dakle, najavljena Ana Brnabić će se suočiti sa postupkom razrešenja i sa verovatno dve krivične prijave za sada. Da li, odnosno kakvu težinu sad imaju ove najave, imajući u vidu funkcionisanje institucije, o čemu pričamo u prethodnih sat vremena? Mislim da je vrlo važno što su poslanici shvatili ovu mogućnost da i pokrenu postupak za njeno razrešenje i da podnesu krivične prijave i da se obrate Ustavnom sudu. Mi nemamo, naravno, videli smo, nažalost, da je Ustavni sud paralizovan, dakle, ili kad odlučuje, onda odlučuje tako da zapravo krši Ustav i povodom uredbe 2 vezano za, povodom uredbe Jadar 2 i povodom zakona o zaštiti rodne ravnopravnosti.
Dakle, mi nemamo skupština, videli smo kakva je većina, ali ovo je vrlo važno. U intervju BBC-u predsjednik, takođe neki dan, predsjednik Republike se i tekako pozvao na to da mi nastojimo da sprovedemo ODIHR-ove preporuke i da sada u tom pogledu ćemo i formirati novi REM. Dakle, njemu je važno da ostavi utisak pred tom širom evropskom javnošću kako ovde tobože institucije funkcionišu. Vrlo je važno kroz ove mehanizme, apsolutno ima osnova da se traži razrešenje. Ane e sad, Brnabić, to po poslovniku pokreće, sad ste malo preprove... Najmanje 30 narodnih poslanika, da. 30 dakle, najmanje 30 narodnih poslanika, ovde ima dovoljno da se taj postupak pokrene. A ona ponovo je nazočna da to stavi na dnevni red. Tako je, znači opet se, i mislim da zato i ne treba napuštati u ovoj situaciji kada očigledno to boli ovu vlast. Dakle, poenta jeste, to smo rekli na početku, da se ne čuje druga strana, da nema rasprave. Dakle, ni povodom svih ovih 68 tačaka, ni povodom ovih tačaka koje nisu stavljene na dnevni red, koje su zapravo prouzrokovale tu naelektrisanost, gde je ona pre svega odgovorna. Dakle, gde je ona morala da vodi računa kao druga figura u državi. Dakle, ona je posle predsjednika Republike druga figura u državi i ona mora da takođe sa svoje strane kao predsjednica Narodne skupštine održava da izražava nacionalno jedinstvo. Dakle, ona je predsjednica svih poslanika. A podsjetit ću vas da je započela mandat kršenjem Ustava tako što je gotovo dva meseca bila na istovremenoj funkciji i predsjednice Skupštine i predsjednice Vlade. Mi smo to zaboravili. Da. Dakle, ona je započela mandat kršenjem Ustava i samo u tom duhu nastavila da se ponaša. I sad, da zamislimo da živimo u, kako bih rekla, pravnoj državi, da smo ispunili sve što treba iz poglavlja 23. Da. Krivična prijava za zloupotrebu službenog položaja i nesavesno postupanje na dužnosti, kako su na službenoj... U službi, bi podrazumevalo tačno šta imajući u vidu poziciju predsjednice parlamenta? Pa recimo to da nije, dakle ona je i činjenjem i nečinjenjem svoju službenu dužnost povredila. Mm-hmm. Dakle, počinila je to, bit će to krivičnog dela i time što je vodila sednicu kako je vodila i zato što nije primenjivala mere koje je morala da primeni da bi dovela sednicu Skupštine, da bi uspostavila red kako bi Skupština mogla da obavlja svoju funkciju. Dakle, ovo nije Skupština. Time što nije stavila odgovarajuću tačku dnevnog reda, to je ovaj predlog za izglasavanje poverenja, ona je nečinjenjem povredila svoju... Dakle, to su toliko, Ustav je toliko, član 130 Ustava je toliko jasan. Ona je tu bukvalno automat. Dakle, vi imate 60 narodnih poslanika, vi ubacite to u automat, dobijete tiket, tačku dnevnog reda. Dakle, Ustav izričito kaže da se na prvoj narednoj sednici, to je morala biti prva tačka dnevnog reda, znači ne samo na prvoj narednoj sednici, to je morala biti prva tačka dnevnog reda, ona se o to direktno oglušila, ona je povredila član 2 Ustava jer je otuđila vlast od građana. Sad ovo što je Marinika Tepić rekla, ona je rekla na početku, u kakvoj je kauzalnoj vezi činjenica da je Ana Brnabić bila premijerka u vreme kada su sklapani ugovori, se ne pominje to kao... To je to o čemu govorimo. Dakle, ova istraga, kako vidimo sada na osnovu naredbe za sprovođenje istrage, je ograničena na taj segment koji se odnosi na nepoštovanje procedura koje su propisane zakonom o planiranju i izgradnji. Mm-hmm. Mi sve vreme javno spekuliše o tome i zato se i traži otvaranje ugovora, zato se i traži uvid u konkretnu javnu nabavku da bi se videlo da li ima i drugih tu krivičnih dela. Dakle, pošto je reč o tako visokim javnim funkcijama, tu svakako onda možemo već sada da pretpostavimo da bi bilo nadležno tužilaštvo za organizovani kriminal. A to bi podrazumevalo u nekim, kako da kažem, normalnim, demokratskim i pravnim okolnostima, skidanje imuniteta i tako dalje. Da vam kažem, za početak, prvo skidanje oznake tajnosti sa tih dokumenata. Dakle, uvid javnosti, dakle, mi moramo sada da razmišljamo o tome, građani moraju, pošto su institucije u tom stanju u kojem smo, kako smo ih opisali, građani moraju uz, dakle, i sinergiju, dakle, organizovanu akciju sa poslanicima, da izvrše odgovarajući pritisak. Ovo jeste ta vrsta, jedan, između ostalog, jedan od vidova vršenja pritisaka. Da. I sad, razgovarali smo u
prvom delu emisije, pa su onda počele ove konferencije za novinare i o eventualnom ishodu, odnosu izlasku iz ove duboke političke krize u kojoj smo se našli. Pomenuti su vanredni parlamentarni izbori. Vi ste rekli da je upitno funkcionisanje institucije u zemlji, parlament je takođe u problemu. I sad, prošle godine, kada su raspisivani vanredni parlamentarni izbori uoči ovih izbora koji su bili sporni po više osnova decembarskih, tada je na obrazloženi predlog vlade su raspisani izbori i vlada je, što ste vi opovrgli, vlada je tada saopštila, odnosno uputila taj obrazloženi predlog predsedniku Srbije, jel tako, jer on raspisuje, održavanje izbora u postojećim okolnostima obezbedilo bi više stepen demokratičnosti, smanjenje tenzija koje se stvaraju između suprotstavljenih opcija, odbacivanje isključivosti govora mržnje i tako dalje i tako dalje. Vi ste tada rekli da ovo nije osnov za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora, već je osnov nefunkcionisanja institucija. Tako je, tako je. Da li mi imamo sada u državi Srbiji situaciju da institucije ne funkcionišu i situaciju u kojoj bi mogla da bude razrešena tu, na ustavan način, da, kroz vanredne izbore? Tu, kad je reč o ovom pitanju raspuštanja Narodne skupštine, tu je reč o nefunkcionisanju parlamenta u smislu da parlamentu ne može da se formira odgovarajuća većina za izbor vlade ili u situaciji u kojoj vlada predoseća da će da je izgubila poverenje parlamenta i da je prvi naredni korak upravo taj da se recimo formira neka nova većina koja će pokrenuti postupak za izglasavanje nepoverenja vladi. Dakle, to je ta vrsta nefunkcionisanja institucija. Mi nismo u toj ustavnoj kategoriji člana 109 Ustava. Dakle, mi nismo pod... sada ne postoje elementi da se pozovemo na tu odredbu. I podsjetit ću vas da je ODIR izričito skrenuo pažnju na zloupotrebu tog mehanizma kod nas. Znači, to je već konstatovano ne samo od stručne javnosti u Srbiji, nego i evo od izvora na koje se poziva sam predsjednik. Kog mehanizma tačno? Vanrednih parlamentarnih izbora. Aha. Znači, jer mi imamo toliko često vanredne parlamentarne izbore da bi čovjek mogao da zaključi da nema stabilne većine u parlamentu. Recimo, Francuska je sada u situaciji u kojoj posle ovih izbora od juna ove godine, u kojoj je zaista se koalicija vladajuća, vlada mora na dnevnoj bazi da formira koalicije povodom konkretnih predloga zakona. Dakle, to je situacija u kojoj se mi svakako ne nalazimo, naprotiv. Dakle, mi i po broju i po onome kako se vlast ponaša, oni se, ponavljam, ponašaju tako, ne samo da su krivi, nego su i bezobrazni. Dakle, oni su vrlo drski u svom odnosu prema institucijama, a kažem, zbog te većine bi utoliko pre trebalo da pokušaju da nađu načina da se prevaziđu te toliko velike podele koje postoje sada u društvu. Profesore, završavamo sada ovaj razgovor. Hvala što ste ostali duže u našem studiju. Hvala i da nam pomognete da razumemo ovo što se dešava. U Skupštini Srbije dve grupacije opozicionih partija su se obratile javnosti i jedni i drugi ne učestvuju u današnjem radu Skupštine i glasanju za budžet i prateće zakone. Skupština je umeđu vremenu počela. Najavili su krivične prijave za zloupotrebu službenog položaja protiv predsednice Skupštine Ane Brnabić, žalbu Ustavnom sudu i postupak za razrešenje predsednice parlamenta sa te pozicije po poslovniku o radu Skupštine. Ovo je bio deo koji se odnosi na emisiju Iza vesti. Idemo sada do Nataše Miljković. Nataša, sada obrćemo uloge. Da. Ja sam malo čas razgovarala sa profesorom Tanasijem Marinkovićem o situaciji koja se trenutno dešava u Skupštini.